grupi će se boriti. Zadnji iz A grupe i prvi iz B. To su uveli promjene ove godine. Kao prošli put. Bravo. Ajmo. Dobro, našla, našla, bravo. Anđe, došla je. Jebi ga, žensku uvek napravi. Kad si ta ropisu? Gde? Što? Ne. Mi mene puno se povređujem. Povređujem se uvek sa vojnom kad sam... Ali ne. Kako ga bije kući? Dobro obrano od igra vojna ovde. Aha, bi spustio ga dole. Braći se stara koji su baš dobro. Znači tebe vojn sluša, tako? Ne. Vojn je tolerantan. Ne, to... Prosto, znaš kako to nam izvini, ali meni to ne liči na tebe. Znaš kako, znam ti kad si imala dve godine. Je trudna ti, vaspitačica. Bravo, strahni. Bravo. Bravo. Koja je vaspitačica, brava? Jovana? Da. Bravo. To je neki dan ja vidio, nisam znao od toga. Debela, ja? Ponoko ima već to mačka. Pa to tamo, ona je imala 30 kila. I sad ima... 30 plus stomak. Sad ima, sad ovako, malo. Halo? Drži to. Ovo je sudar titana. To se baš čuo. Bravo, Gi. Bravo, naša lopta. Bravo! Bravo! O, fenomenalno, bravo! Ja, ispala mu! Ja, ispala mu! Deve, super!